E, gde ste ljudi? Ja sam Marko Savić, novi direktor Coca-Cola, biznis potez godine. Ja najbolje znam šta je radost. Eksperti. Večito pitanje koje nas mara. Šuplji džepovi? Prosto je, staviš nešto u džep i nije više šupalj. Koca tamanica! Koca za koju imaš tačno koliko ti treba. I super staje u džep. Nova koca tamanica.